A sad ćemo mi da pričamo onom o čemu smo rekli u samoj najavi. Dodeljene su nagrade najboljim edukatorima Srbije. Među njima su Ljiljana Lazarević, učiteljica osnovnoj školi Mihajlo Petrović Alas i Mladen Šljivović, profesor fizike iz Zaječara. Oni će Srbiju predstavljati na svetskim takmičenjima. Prvo je Jidan Prize i Global Teacher Prize. I večeras su oni gosti televizije Vesti. Dobroveče i dobrodošli. Hvala što ste tu. Ovo nisu prve nagrade koje ste dobili. Prve nagrade su bile 2018. i 2019. za najboljeg edukatora, je li tako? Jeste. Mladen je bio 2018. Ja sam 2019. Bila jedan od najboljih edukatora Srbije. Dakle, to je bilo nacionalno takmičenje koje organizuje udruženje Živojin Mišić. I nakon toga ove godine se, da kažem, išlo dalje. To su ova takmičenja Jidan Prize i Global Teacher Prize. Dakle, od najboljih edukatora Srbije se biraju pojedinci koji su uspešni sad u određenoj oblasti, odnosno zadovoljavaju kriterijume ovih svetskih nagrada i odlaze na te nagrade, odnosno na to takmičenje, i sad čekamo rezultate. Kako se bira najbolji edukator naše zemlje i kako se bira onaj ko će predstavljati našu zemlju? Što se tiče najboljih edukatora, i to je jedan proces, najbolje tako da opišem, u kome prvo drugi najbolji edukatori ocenjuju, biraju svoje kolege, predlažu, onda imamo jedan stručan žiri u kome su i predstavnici svake generacije, pošto otprilike 10 najboljih edukatora se izabere svake godine. I na kraju, kažem, taj žiri donosi tu konačnu odluku. Kriterijumi postoje, ali moramo da priznamo da su prilično različiti uslovi. Ne rade nastavnici u stručnim školama i nastavnici u gimnaziji u istim uslovima, pa se tako i malo i drugačije i gleda, da kažemo. Ali u suštini bitno je da je kolega taj koji se istakao, da je učinio nešto za zajednicu, da je onako, što se kaže, baš da smo ponosni na njega. Da je inovator, da prosto unosi neke promene, da možda ima svoje neke metode, načine koje zaista unapređuju obrazovanje. Dakle, ne samo u okviru, ili da je izašao van okvira svoje učionice. To je za taj nacionalni nivo. I postoji tačno kriterijum i na sajtu udruženja, možete da pogledate, ali ovo je možda jedini konkurs, odnosno jedino takmičenje u našoj, da kažem, oblasti, gde nisu striktni ta pravila po ključu. Znate, ono, imate ključ, pa sad se tu čekira, ima toliko staža, napisao je taj rad. Dakle, gleda se malo šira slika, postoje čak intervju i kasnije sa kolegama koji uđu u uži izbor. I zbog toga samo odabir i traje dugo i nekako smo zbog toga možda i ponosni na tu titulu nego recimo na neke druge nagrade kojih svi mi već imamo i pre toga. A što se tiče ovih svetskih takmičenja, znači sad među nama najboljim edukatorima, sad već postoji, znači, 8 godina, odnosno generacije su izašle, nas povećava se cifra svake godine. Sad tu opet među nama treba da budete pojedinac koji se istakao po nečemu. Za Global Teacher Prize može Mladen više da vam objasni, jer on je ambasador, znači ide ispred nacionalni predstavnik na tom takmičenju. Ja sam jedan od nacionalnih predstavnika sa svojim projektom za Jidan Prize. Jidan Prize je nagrada koju organizuje jedan fondacija iz Hong Konga, a opet udruženje Živojin Mišić je naš nacionalni, njihov partner. I mi smo morali da prođemo određene kriterijume. Znači, to onako dosta je zahtevno što se tiče aplikacije, formulara, opisa projekata. Postoje dve kategorije, dakle, u inovativnim projektima i postoji oblast istraživanja. Ja sam konkretno nominovana u oblasti tog inovativnog projekta. I na kraju treba dobijeti podršku, naravno, nacionalnog udruženja Živojin Mišić, odnosno oni, da kažem, negde vas, jedna od preporuka mora da bude njihova. I onda kasnije ulazite direktno, mislim, ulazite u finale. Tu sad nema neke kategorija uži izbor prvih 50 ili, ne znam, najboljih 10, nego ili ste ušli u finale ili niste. Sad kao finalista čekamo rezultate. I tu imamo jednog pobednika. Dakle, imamo jednog pobednika u oblasti projekata i jednog pobednika u oblasti istraživanja. Sad, ko će biti na svetskom, 28. septembra čekamo tog pobednika. Dobro, to je za koji dan. Tako je. Vi da radite na projektu Učionica kakvu želim. Tako je. Je li to projekat sa kojim konkurišete? Ovako, da. Ja sam projekat sa kojim ja konkurišem. Ovo je pilot tog projekta koji smo probali. U principu, onako najgrublje rečeno, u pitanju je dečiji aktivizam, znači poticanje dečijeg aktivizma kroz preduzetništvo. Preduzetništvo, dakle, deca učestvuju u samom procesu kreiranja, donošenja ideje, odluka kako bi promenili nešto u lokalnoj sredini. Sad, moja ideja je da se
napravi jedna platforma ili aplikacija koja bi objedinila sve akcije dečeg aktivizma, znači koje menjaju nešto u svojoj zajednici. Oni prvo počinju od učionice, a za prikupljanje sredstava se koristi crowdfunding. Crowdfunding je jedan alternativni model prikupljanja sredstava putem donacija i sad tu možda postoji uz određenu nagradu ili ne. Vrlo malo eksploatisan je u svetu, kod nas, pogotovo u oblasti dečeg aktivizma, koji je generalno u ovom uzrastu vrlo redak. Mi smo za potrebe pilot projekta, zahvaljujući Republičkom sekretarijatu za javne politike, Ministarstvu prosvete uz podršku GIZ-a, realizovali pilot. Znači, pilot je bio na teritoriji Beograda, iz nekih tehničkih razloga je bio samo Beograd zbog COVID mera i tako dalje. 10 škola, odnosno 10 odeljenja je uspelo da opremi svoju učionicu. Na sajtu donacije.rs one su nam, dakle, uz njihovu podršku smo uspeli da naprimati svoje kampanje i tu su ljudi mogli, pored roditelja i prijatelja, komšija koji su donirali, znači te donacije su bile javne i uključili se zaista i lokalna zajednica i privatne kompanije i neke institucije koje su prosto pomogle finansiranje, tako da su svih 10 škola uspele da sakupe traženu sumu novca i nešto preko. Lepo, pričat ćemo dalje sa vama, ali da damo reći profesoru Mladenu. Global Teacher Prize, to je dakle deo gde ćemo navijati za vas. O kakvom je takmičenju reč, ko sve to učestvuje? Pa recimo ovako, znači naše udruženje Živojin Mišić, ono ima pravo da kao nacionalni predstavnik predloži 2 do 3 kandidata. I za ovu godinu izabrali smo Vesela Mačkić, učiteljica, i ja. I kriterijumi su zaista od toga kako sam uticao na lokalnu zajednicu, šta su rezultati mojih učenika, šta su moji lični rezultati, šta je to inovativno što ja dovodim u nastavu, koji su to metodi, kako me je prihvatila zajednica. Znači, jedan ogroman, da kažem, formular koji treba poslati. I na kraju krajeva, i konkurencija je izuzetno velika. Znači, nastavnici iz celog sveta, vi kad čujete priče ljudi koji su ranije godina pobeđivali i sa čime se oni bore, vi shvatite da u stvari vaša muka nije tako velika kao što vam se čini. A pretpostavljam da do ovih nagrada ne bi ni došlo da vi pre svega svoj posao ne volite. Je li to tačno? Znači, morate prvo da... Jer danas imamo uglavnom mišljenje da đaci ne vole mnogo da uče, da profesori i nastavnici ne vole baš mnogo da se aktiviraju. Vi ste nekako potpuno suprotno od toga. Sad imaju tu dve strane. Jesmo, da, i opet se ističemo tu kao negde entuzijasti, što je u jednu stranu lepo, u redu, to je neka negde nama pohvala, u drugu ruku je možda malo i tužno što prosto naše školstvo funkcioniše na entuzijazmu pojedinca, da to nije negde prosto neka mera svih nas. E sad tu je naravno neka druga tema o kojoj mislim tako da nije nećemo večeras. Tako je, taj položaj nastavnika i uopšte. Da, ovaj posao mora da se voli. Znači, posao je najlepši na svetu ukoliko ga voliš i jedan od najtežih poslova ukoliko iz nekog razloga si tu zalutao. A šta kažu učenici, pre svega vaši đaci, mali đaci i vaši malo nešto stari đaci koji uče fiziku, koliko su oni zadovoljni i srećni kad znaju da im je učiteljica, odnosno profesor, neko ko je najbolje? Izuzetno. Znači, ja ne mogu da vam opišem koji je to osjećaj kad su se radovali, pa kako, pa kao mi verujemo u vas, uspećete vi i tako dalje. Znači, sad odjednom se uloga obrnula. Obično kad imamo neko takmičenje, pripremamo nešto, obično sam ja kao, ma dajte, opustite se, to ćemo mi sad sredimo, vi radite. Na kraju krajeva, ja ih učim da se oni u stvari takmiče protiv samih sebe. Oni pokušavaju da izvuču najbolje iz sebe i to je jedino što je važno. E sad oni to pokušavaju da vrate meni. Koliko? Da, kažete. Moji su, na primjer, njima je njihov učitelj, ukoliko naravno se tu stvorite neka dobra atmosfera i ako zaista se dajete toj deci, vi ste njima najbolji na svetu. Znači, tu sad ne trebaju nikakve druge titule, sasvim je dovoljno. Ja kad sam postala najbolji edukator Srbije, od njih sam dobila, sad mi je žao što to, na primjer, nisam donala, jednu knjigu su mi napravili sa svim nekim našim zajedničkim aktivnostima, a na korici je pisalo najbolji edukator Srbije, a dole dodatak bio, a za nas najbolja na svetu. Tako da, mislim, oni su možda malo i pre svega ovoga
i videli da ću možda da idem i dalje što se tiče sveta. Da li će se to njihovo stvariti, vidjet ćemo 28. Da prokomentarišemo samo, ovdje su i te nagrade koje ste do sada dobili kao prilog ovoj priči. Koliko je važno da se posvetite mladim ljudima? Dakle, to su deca od 7. do 11. 12. godine koja prvo iskustvo o školi, ajde sad izuzmemo ovaj online period i ovo sve što se dešava, ali koliko je važno da je učitelj posvećen toj deci i da ih na pravi način usmeri u obrazovanje i da im negde predstavi školu kao nešto što je lepa, a ne stvar koja se mora? Izuzetno je važno, pogotovo to je taj ključni period. Dakle, jeste, vaspitači imaju zaista isto jednu vrlo važnu ulogu, ali škola je ta neka šira socijalna zajednica i uvodimo ih polako u sistem. Kako sistem funkcioniše sa svim svojim obavezama i sa svim svojim prednostima i grupe i svega. Mislim da sam posao učitelja na prvo mesto treba da stavi izgradnju samopouzdanja i stvaranje pozitivnog odnosa prema školi. Školi kao instituciji koja se poštuje, struci, nauci, obrazovanju koje se poštuje kao takvo, a sa druge strane da vole da uče, odnosno da im to učenje bude samo po sebi cilj. Moji učenici vole da uče. Da li će oni imati na takmičenjima odlične rezultate? Imaju, ali nekako nije to prioritet. Važno je, ali svi do jednog vole da idu u školu i mi se često se šalimo kao ljene učenike, nemojte da pitate je li nešto, je li ima neko ko želi nešto da uradi, jer oni će šta god da ponudimo, da dignu ruku, pa i da im kažemo je li neko želi u subotu da dođe da istovara ugalj, oni će svi da dignu ruku, ja želim. Prosto, kad im se stvori takva atmosfera, kad oni vide benefit učenja, dakle, i uopšte tog znanja, oni školu doživljavaju kao svog prijatelja, saveznika i mesto gde rado idu. A kako se fizika, kao ipak jedan težak predmet, ili bar iz mog ugla vrlo težak predmet, može približiti đacima i ipak nekako im reći da ta fizika nije toliki bauk? Ajde da kažemo ovako, fizika je svugde oko nas. To je jedna stvar koju ne možemo. Da li ćemo da posmatramo saobraćaj, da li ćemo da posmatramo one periodične promjene gužve u saobraćaju, da li ćemo da gledamo struju, da li ćemo da razmišljamo o tome kako radi televizor, kako slušamo muziku, da li je ta muzika koja dopire do nas samo jedan ton ili nešto tu ima malo više. I to su sve stvari koje u stvari čine fiziku zanimljivo. I tu otprilike nastaje negde najveći problem. Većina naših škola nema dovoljno tih sredstava za demonstraciju. I svodi se na tablu i na kredu. I time u stvari mi ubijamo fiziku. E, pokušavate, borite se, ponekad i uspete. I to je jedino što mogu da kažem. Mogu ja da dodam nešto ko poznaje Mladenov rad, znači on nekako to ne pominje često, ja mislim da je to jako važno. Dakle, Mladen kao profesor, ne postoji dete i ne postoji nauka koju on nije doveo u vezu sa fizikom. Tako da i dete koje, ali to je zaista tako, mislim, ima ozbiljen program što se toga tiče, samo što nekako skromno ga čuva, a izuzetno je važno. Dakle, on će i pravniku objasniti zašto njemu u životu treba fizika. Tako da deca kad znaju zbog čega uče nešto, vrlo rado prihvataju taj predmet. Tako da, mislim da je jedan od suštine. Bukvalno, znači to je jedan način, da kažemo, i razmišljanja, potpuno drugačije. Znači, evo, kao spomenula je pravnika, ako ste na sudu i ako imate veštaka, vi često morate da oborite njegov nalaz. Vi niste dovoljno stručni da ulazite u to, ali možete da pretpostavite gde bi mogle da bude rupe pa da zovete nekog u pomoć. Za sve je potreban način razmišljanja, a ne samo način izvođenja. Dobro sam rekao, što sam se uvek pitao šta će mi u životu matematičko hladno koje sam morao da učim u gimnaziji, ali evo, verovatno mi treba. To je ostala sata, tako smo počeli prvi put da merimo, tako smo počeli prvi put da radimo. Ja se samo od toga sećam iz fizike, zato kažem, ali dobro. Ono što je vrlo zanimljivo jeste da vi sa učenicima radite na projektu oživljavanja Marsa. Šta je to? Evo ovako, ja volim da koristim društvene igre u učionici kao neka inspiracija. I prošle godine ja dobijem jedan nov predmet, primenjene nauke 2, predivan predmet koji nema neki strogi plan i program šta mora da se isprede, nego mi daje ono što sam od uvek želeo. Ja dobijem slobodu da mogu da radim šta hoću. I rekao, super. E sad, treba ih animirati, treba nekako na neki način naterati te mozgove da počnu da razmišljaju, da traže problem. I ja pronađem igru koja se zove Terraforming Mars. Fenomenalna igra, radi se u budućnosti, hoćemo da nastavimo Mars, moramo da ga pretvorimo da bude sličan Zemlji. To je taj proces terraformiranja.
I ono što me oduševi jeste da tehnologije koje su korišćene u igri su otprilike zaista zasnovane nekim realnim mogućnostima, na onim što je stvarno očekivano. I onda sam ja to predstavio učenicima i sad ja njih pitam, dobro, ajde da vidimo, ako bismo otišli na Mars, šta je sve potrebno? Znači, nemamo tamo prodavnice da možemo da kupimo hranu. Znači, sve moramo sami da proizvedemo. Putovanje je dugo, ne možemo da očekujemo i da zavisimo od zaliha. I onda su oni rasporedili, ok, trebaju nam kuće, treba nam hrana, putevi, bolnice, sve to. I nekako im je najzanimljivija bila ta verzija sa hranom, pa smo napravili, ja to zovem marsište, ne mogu nikako drugačije da upotrebi, jer nema tu zemlje. Znači, pronašli smo minerale koji zaista postoje na strukturi, na ovoj površini Marsa, i napravili smo strukturu koja je u ovom trenutku nešto najsličnije površini Marsa. A onda smo pokušali da uzgojimo biljke i oni su malo tužni jer im ponekad ne uspe uvene. Ali ja u stvari znam da nije poenta da uspeš, nego da 1000 puta ne uspeš da bi došao do otkrića, evo, lako treba da radi. Vi ste autor još jedne igre, čini mi se. Da. Koje? To je u pitanju Hembizika. Ona je krenula kao jedna, da kažemo, igra sa tablom, ono klasično monopol, bacate kockicu, pomerate figuru, dobijete pitanje. I onda meni padne na pamet da u stvari najveća mana te igre su ta pitanja. Nastavnik mora da smisli pitanja. Ali šta ako ja napravim kontroverziju? Šta ako ja nateram učenike da oni smišljaju pitanja? I sad oni su podeljeni u grupe, postoji tabla koja čak nije ni potrebna, jedni igraju i svaka grupa ima zadatak da smisli zadatke za drugu grupu, koja druga grupa kasnije pokušava da reši. Ali, pravila su sledeća. Zadatak mora da bude pošten, znači mora da bude rešiv. Svaki član grupe mora da ume da uradi svoj zadatak. I tu je u stvari pravi benefit. Nije u onome što druga grupa dobije, nego što kad smisle zadatak, ovi koji su, da kažemo, na naprednijem nivou počinju da obučavaju ove koji su na slabijem, da ne bi izgubili igru. I ja u stvari dobijam vršnjačku edukaciju, a da oni nisu ni primetili šta se dešava. Svaka čast. Ove kadrove malo pre smo vidjeli, to je upravo sa vaših predavanja. Da. A evo da se vratimo na Ljiljanu. Kako mala deca reaguju na sve ove novine koje vi unosite u obrazovanje i koji su zapravo vaši ciljevi u tom obrazovanju? Jer danas vrlo često imamo, ili bar ja tako čujem, ma samo ti dobi peticu, treba će tako to je za dalje za upis, a manje više da li će se nešto naučiti? Ocena svakako mi nije prioritet, ni meni, ni mojim učenicima, ali nekako na kraju ona dođe sama i te petice dođu zaista same i u kasnijim razredima, znači u starijim razredima, jer je bilo dileme da li sam ja popustljiva ili nisam, se pokazalo da i nakon odlaska od mene nekako zadržavaju taj odličan uspeh. Znači, to mi definitivno nije cilj te petice, ali jeste mi njihova potreba da budu među najboljima. Znači, ne da se takmiče sa drugima, nego da nekako od sebe očekuju maksimum. Kako reaguju? Sad su već četvrti razred, njima je prosto oni ne znaju za drugačije. Njima je ovo jedino normalno, tako da, ali se uvek obraduju novom projektu. Projektna nastava je suština u stvari cele moje nastave. Nekad je to u vezi sa preduzetništvom, nekad je sa aktivizmom, nekad je sa ekologijom, nekad je neka realizacija uopšte u ovoj učionici. Nažalost, nekako se postojala i ta projektna nastava. Što kažem, prvi put sam u životu mogla da pišem ono što stvarno radim u školi. Deca jako lepo reaguju jer to je prosto nešto sa čime mi živimo. Mi sad ako bismo sagledali bilo koju banalnu situaciju u našem životu, to je jedan projekat. Ako želimo da kupimo nešto, mi ćemo prvo da smislimo šta nam treba, pa ćemo da napravimo spisak ili ćemo ga u glavi ili napisati, pa koliko nam, ne znam, novca treba da kupimo ili šta sve treba da uradimo da bismo došli do toga i na kraju ide ta akcija. To vam je suština i proces svakog projekta. Znači, ako sa decom se bavimo tim procesima stalno, njima to postaje rutina i oni time postaju osposobljeni za život, postaju aktivni članovi društva, preuzimaju odgovornost, znaju da donesu odluku, procenjuju rizične situacije, uticaj vršnjaka, dakle, informacije znaju da procesuiraju, da li su prioritetne, nisu prioritetne, lažne, istinite i tako dalje. Dakle, taj jedan proces projektne aktivnosti možda deluje banalno, ali u tom procesu su sažmane sve, mi imamo to se zovu veštine za celoživotno učenje. Dakle, u tom projektu, projektnoj aktivnosti, pogotovo još ako je preduzetničko učenje, u pitanju,
Oni prolaze kroz znači, sve životne aktivnosti i svako nalazi svoju ulogu. Neko je dobar samo u crtanju, samo lepo crta, ali u nekom trenutku će trebati ili, ne znam, ako smišlja, oni vole da imaju uvek taj identitet neke grupe ime, da li je tu u pitanju logo. Imamo nekoga koji je zaista dobar govornik, ali ne zna da reši neke probleme. On će se naći u promociji ili u prezentaciji. Dakle, u tom procesu, ali uvek, u svakom odeljenju, svaki učenik može da nađe svoje mesto i to je onaj deo o samopouzdanju koji sam malo prepominjala da je izuzetno važan od prvog do četvrtog razreda. Tako da oni iz tog razloga i vole te aktivnosti i nalaze se jer znaju da će biti iza njih nešto i da su podjednako bitni kao onaj dobar matematičar. Jer nekako naše društvo, u stvari naše školstvo, je dugo vrednovalo dobre đake po tome koji ima, ne znam, 5 iz matematike. Srpskog čak i roditelji kao ma 5 iz likovnog. Sećate se, ma muzičko, kao što sad mi to da prijavljuju. A postoji mali broj predmeta, a zaista postoji puno veština, aktivnosti i intelektualne sposobnosti nas kao ljudi. Pretpostavljam da su i roditelji srećni kad je dete kod vas u odeljenju. Od sad već postoji borba da se dođe do vas. Da, već postoji neko vreme. Nažalost, ja nisam pobornik toga. Nekako treba da postoji taj neki red i postoji ta služba koja uopšte procenjuje koji je dobar učitelj za koje dete. Zašto? Zato što se dešava da roditelj bira učitelja po svom nekom mišljenju, a to ne znači a priori da to detetu odgovara. Prosto, ali da, generalno nikad nisam imala problemi sa jednim roditeljem, imamo jako lepu saradnju, budu im neke stvari čudne. Ono što njih najviše zabrinjava, ne sve, ali pojedince, jeste zato što kod mene nema domaćih zadataka. I onda su oni stalno u panici, da li sam ja opet se vraćam na to blaga i da li, kako će se oni snaći od petog razreda. Vrlo se snađu, zato što oni sve rade u školi, dakle rade samostalno. Kod mene u stvari ne rade domaće zadatke roditelji, nego ih urade deca. A ja skoro sam pitala jednog učenika, rekao, nije mi jasno kako vi, mislim, mi na kraju godine uradimo svi isto, kao i svi ostali koji rade domaći. On je rekao, pa vi nekako malo pričate. Dođete, kažete 2 minute, onda mi radimo. A kad su dolazile neke druge učiteljice, mi smo shvatili da oni u stvari pričaju ceo čas i onda ostatak uradimo za domaći i kao na kraju to dođe na isto. Domaći zadaci imaju svoju svrhu, dakle ne potcenjujem ih. Prosto sam pronašla model da oni nakon te celodnevne nastave zaista nema potrebe da rade kod kuće. U četvrtom razredu ih uvedem. E, to je bilo negde bojazan roditelja, da li će oni moći da budu sami. Nakon već druge generacije tog modela se ispostavilo da su prilično samostalni u starijim razredima. Evo pitanje za oboje. Kad biste mogli, šta biste menjali u našem školskom sistemu? O tome se godinama priča. Od toga kako treba da izgleda odeljenje, kako treba da izgleda nastavni program, šta da se ubaci, izbaci, da li su nam potrebne neke stare stvari, da li nove generacije to zanima, pa i do same opreme u učionicama. Profesore, možete vi? Dakle, da počnemo. Ajmo ovako, znači pod jedan, ne mislim da je dobro da odeljenja budu prekobrojna, ne možete da se posvetite svima. To je znači, to koliko? 20-25, ajde da kažemo da bi to bio. To trenutno jeste neki prosek s kojim radim i tu je sasvim okej. Druga stvar, ja trenutno moram da imam 4 ocene u polugodištu. I to se svodi na trku jednu. Znači ja sad pitam njega, ako on ne zna, znači ja moram da pišem ocenu, nemam kad. A u stvari mnogo je boje da ako on tog dana nije znao, ako tog dana nije spreman, da mu kažem, okej, nisi znao to, ajde dođi, ajde još malo da uči, znači ajmo malo motivacije. Znači, pretvorili smo se u trku. Druga stvar, plan i program nam je preobijan. Mi imamo super zamišljene predmete. Imamo i ove, pohvaljujem, uvođenje ovih izbornih paketa za gimnazije, svaka čast od religije, civilizacije, umetnosti i dizajna. Svako može da izabere nešto što mu se sviđa. To je super. I mi smo zbog toga smanjili malo fond ostalih časova, što je isto super, ali smo zadržali plan i program na istom nivou. I sad sam ja ove godine u situaciji da recimo prirodni smer ima 17 časova manje, a isto gradivo koje treba da se isprede i koje mora da se zna kao proteklih godina. To je situacija koja nije dobra po klince jer se pretvara u jedan maraton koji se izvodi sprintom. To je nemoguće. I to su stvari koje moramo podhitno da menjamo i koje nisu skupe za promenu. A druga stvar jeste ta oprema i to što ja lično smatram da recimo umesto udžbenika fizike u nižim razredima trebali bismo da imamo komplete za merenje, pa da malo više radimo na taj način. Radimo jednu primenjenu fiziku, fiziku oko nas, a ne ovu, da kažemo, teorijsku. A opremljenost kabineta, učionica,
za te nove tehnologije. Vi ste spomenuli, nije samo kreda i tabla, sad imamo i ove elektronske table ili table sa markerom, ne baš one klasične s kredom. Verujem, i to se sve svodi na isto. Znači, nije opšte pitanje šta imaš u učionici, nego kako to koristiš, na koji način radiš sa tim. YouTube i video prezentacije su fenomenalna stvar, jer ja sad ako nemam eksperiment, ok, deco, nemam, ali ajde da vidimo kako to izgleda i to recimo prolazi, to je super stvar. Druga stvar jeste, stvarno nam trebaju preskupi su ovi didaktički, da kažemo, eksperimenti, demonstracije, znači cene su nenormalno visoke za taj kvalitet i tu gubimo i klince, interesovanje i gubimo decu. Ja razumem. Učiteljice, šta kažete vi? Ovako, prvo i osnovno treba vratiti status i ugled prosvetnog radnika. Dakle, to je prvo i dok se to ne uradi, mi možemo pričamo o kakvim god hoćemo reformama i odnosu prema svemu tome, to je definitivno. Na koje načine nećemo, nije tema. Dobro, ajde, ali sad mi kažete, kako je došlo do toga da su nastavnici, profesori izgubili ugled koji su imali? Sad ću zvučati kao starac, ali u moje vreme se znalo tako je, šta je profesor i ko je nastavnik. Pa znate šta, mislim, to nije pitanje samo za mene. I lekari su negdje izgubili integritet. Znači, nas u jednom trenutku smo izopšteni kao profesija. Naše više mišljenje nije toliko važno. Roditelji sada mogu da odlučuju o nekim stvarima koji nisu stručni. Ja podržavam roditelji, vrlo ih uključujem. I drago mi je što su uključeni u život škole mnogo više nego pre, ali prosto čini mi se da se nije napravila neka jasna razlika. Onda, naravno, plata prosvetnih radnika, mislim, ja zaista ne bih da pričam o tome, ali to je nešto što ozbiljno utiče na to ko će da upiše učiteljski fakultet ili će da se opredeli da radi u prosveti. Dakle, selekcija kadra, ako vam je 3,30 prosečna ocena učenika koji upisuje učiteljski fakultet, vi ne možete posle da očekujete ne znam kakav kvalitet nastave. Ne podcenjujem nikoga, ali prosto mislim da je tu mnogo faktora. Tako da, dok se ne vrati, znači, ugled dostojanstva prosvetnog radnika, mi ni jednom promjeni ne možemo da radimo. Drugo, ja se isto slažem, zaista ima mnogo reformi, mnogo dobrih stvari uvedeno, možda prilično brzo, jer mi nastavnici primamo, mi dobijamo mi čak i obuku, koja je takođe vrlo instant i kao, znate, kad nekom date space shuttle, nije obučen da radi sa tim, prosto ne može da to funkcioniše. Dobar učitelj je, može da bude odličan učitelj i na livadi i sa, znači, kredom i tablom. Dakle, opet je nastavnik, fokus treba da bude na ljudstvu. Oprema je naravno dobrodošla i zaista mnogo olakšava nastavu, pogotovo ova digitalizacija. Dakle, moramo da idemo u korak sa vremenom, pogotovo što je to dečije oruđe i nešto što je njima interesantno. Mi moramo da prihvatamo promene, prosto takav nam je posao. Manji broj učenika u odeljenju definitivno, jer su se prosto sve više se i rade na toj individualizaciji, na prosto obrazovanje po zakonu mora da bude dostupno svima. Da bi bilo, znači, mora da postoji ta neka individualizacija, dakle, potreban je manji broj učenika. E sad, šta tu još ima? Ima svašta, ali ovo je nešto što možda nekako suštinski treba da se promeni. A što se programa tiče? Izvinjam se, ocen izbaciti. Znači, ocen izbaciti, jer testiranje, svi ovi, zato se i stvorila jurnjava za ocenu. U prvom razredu je već ali od petog će ne znam šta, od petog je već priprema za maturu, od mature mu zavisi upis u srednju školu, od srednje škole fakulteta, toga ceo život. I vi negde od prvog razreda imate presing od svake ocene i svakog kontrolnog. Dakle, prosto i to može da se uradi određeni standardi kad se izbaci gradivo, postoji u procentima postignuća, određen broj procenata je neophodan da bi se prešao u viši razred i da se čak u tom slučaju bi mogla da se obuhvati kategorija darovitih učenika kojima naša država i uopšte nije, ali 0% je posvećena. Nešto je počelo da se radi što se tiče njih, vrlo malo, zna i mladen, tu smo oboje vrlo aktivisti po tom pitanju, tako da bi ovde moglo da se uradi podjednako za sve. Dakle, postoji rešenje sad. Šta današnju decu zanima u odnosu na decu pre 10-20 godina? Jesu se promenjale interesovanja? Jesu. Pre, recimo, ja se bavim kad karijernim vođenjem, to mi je isto jedan od zadataka. Pratim upisno kako, gde odlaze. 95% mojih đaka nastavi školovanje, što je super za grad koji je, kažem, prilično mali i prilično siromašan. I sad, šta se događa? U poslednje vreme stvarno imamo jedan trend prelaska ka IT tehnologijama. To je sad nešto što je moderno, to je nešto što prolazi, ali pravo pitanje ide da li vi sebe vidite kao IT stručnjaka, da li vi znate šta je to ili ćete se pokajati kasnije.
Rekao bih da su možda malo previše krenuli po ovom, ok, ja hoću nešto što se zarađuje, da bih mogao da radim nešto što volim, a u stvari treba da bude nađi nešto što voliš i od čega ćeš moći da živiš. Jasno. Da. Što se tiče mlađeg uzrasta, da, i to su se promenile, znači način igranja u principu se svodi dosta na upotrebu digitalnih uređaja, telefona, igrica. Ja vodim podmladak jednog planinarskog kluba i imamo preko 300 klinaca koji su planinari i vrlo nekako ozbiljno shvataju taj sport i moji učenici iz škole, u sekcije, nije ni važno. I kad ih odvedem tamo, onda vidim da se interesovanja nisu promenila. Dakle, u tom određenom kontekstu ta deca su željna slobodne igre bez animacije, znači nemaju neko ko će na rođendanu da im kaže šta da rade. Dakle, to je ta slobodna dečja igra, vole kontakt sa prirodom, vole da se isprljaju, da budu u blatu, da se igraju tih nekih igara koji zahtevaju socijalnu interakciju. Dakle, ta interesovanja se nisu uopšte promenila, nego prosto imam utisak da imaju manje prilika da u tome učestvuju. Manje mogućnosti, jasno. Tako jer se uglavnom danas rođeno i nešto kao fancy. Tako je, da. I uopšte slobodno vreme popodne. A više krave roditelji za sebe nego baš za decu. Ja vam želim mnogo uspeha na predstavljajućim takmičenjima. Dakle, 28. 8. septembra ćemo znati da li ste vi osvojili ove nagrade. Ja vam želim mnogo sreće i verujem da će se neki mladi nastavnici, profesori, učitelji koji sad ovo gledaju malo podstaći da krenu tim vašim putem i da budu još bolji u svojoj struci. Samo borba, ništa drugo. Tako je. Mi smo otvoreni. Bez odustajanja. Da, ja bih samo volila da pomeram, znači, za što se tiče jedan prize, postoji još jedan kolega, Đura Pađan, koji takođe ima svoj projekat, to je robotika u pitanju, on je takođe finalista, znači nisam ja jedini iz Srbije i prosto mislim da kolega isto zavređuje Naravno, i držimo palčeve iza njega i čim ovo bude gotovo ćemo već da obavestimo i naše gledalce. Samo mi kažeš na kraju, da li vas je neko od mlađih kolega, ali baš mlađih kolega, pitao za sve ovo vreme, evo koliko već imate dve godine ove nagrade, za savet? Da. Jeste. Jeste. Traži i mentorstvo, traži da dođu na praksu. Imam prosto i preko prijatelja da li mogu nešto da me pitaju, da li mogu da ih uključim u neke radionice. Ne mnogo, ali bilo je možda recimo 5-6 kolegi. Dovoljno, sasvim dovoljno da ih ima. O, da. I on baš sarađujem sa nastavnicom fizike iz Kladova. Ne postoji kadar fizike. I ona je završila biologiju, ali eto, predaje trenutno i fiziku. Pa, ali ironično, po meni, to je recimo najbolji nastavnik, mlađi nastavnik fizike u Srbiji. Dakle, stižemo do onog što je učiteljica rekla, u ljudstvu je u stvari ključ, a ne u pomagalima. Hvala vam još jedan put i mnogo uspeha na ovom takmičenju. Hvala na pozivu. Mi u nastavku gledamo reklame, a nakon reklama